Dobar dan, predstavnicima medija. Želim pre svega da se zahvalim predstavnicima Privredne komore Srbije i sektora ženskog preduzetništva na čelu sa direktorkom Branislavom Simanić, koja je danas bila u poseti i na jednom kvalitetnom i sadržajnom sastanku sa predstavnicima poslaničke grupe PUPS 3P. Ono što smo zajedno zaključili na ovom sastanku jeste da preduzetništvo sa sobom nosi pre svega jednu veliku hrabrost i da sa sobom nosi odlučnost da stvari menjate. I kao što je sada meni rekla jedna od uvaženih i dragih predstavnica, to je da je neophodno za to imati energiju. Ne bih oduzimao dugo vremena, ali mislim da smo se saglasili da Narodna skupština i narodni poslanici mogu da učestvuju kvalitetno u radu i pre svega u predlaganju novih zakonskih rešenja koje su vezane za preduzetništvo. Ono što smo se saglasili to je da od septembra meseca zajedno se uključimo kako kroz amandmanski deo rada, tako i u samom plenumu oko izmene i dopuna zakona o socijalnom preduzetništvu. To će biti jedan stvarno pravi civilizacijski iskorak što se tiče preduzetništva. Zahvalio bih još jedan put ovoj velikoj delegaciji ispred Privredne komore, koja dolazi iz Privredne komore Srbije, i želim da im kažem da je Narodna skupština naravno i njihova kuća i da ih evo očekujemo, kao što smo se već i dogovorili početkom, krajem septembra i početkom oktobra. Hvala puno.